Ja sam se upoznala sa čika Ilijom, pravo da vam kažem, prvo da je kralj pogin. A ja onda beže od njega i on za mnom, pa za mnom, pa za mnom. Ja sam, da bome, žena ko žena, jer mlada sam onda bila. Ja Ilija Šuradić, čuvar parka. Pitajte za dole, da, životu, na Novom Beogradu. Pitajte. Da, ja Ilija čuvar parka, ja se ne sidim. Njemu Ilija. Da će vam gleći života. Ja Ilija, da. Života. Gospodin. Opasno je kažnjavanje bilo. Gospodin Radosavljaj, života. Kaznice. Najviše njega volio. To je bio pošten. Što je kod našao, donesao u kancelariju. To je išao, ko je život i Radosavljajiću. Što si kod našao, sve si u kancelariju nosio. Sve sam nosio upravo. A drugi nije. Drugi čuvar nije. Tebe zato gospodin Radosavljeć volio. Nijedan, svi su čuvare pili. Gospodin Radosavljeć. Ja sam čovjek iskren, neću pošten. Da... Pošten. Neću da lažem, a da ukradem, što ne ide ja ponesem. Ma a šta tako kaže? Ma ja kaki ne da ponesem. Laže. Tako od komendije kažem. Od komendi ja ne kažem prav. Teško je jako biti siromo i pošten, nepismen, još nisam pismen. A nisi lud? Nisam radio sam čuto, onda... to ove knedle. Knedle ja sam zato zadovoljno, malo pa je što on je uvek odno. Da. Kancelariji, gospod životi. Nisam došao na ratne repote. Sve kod našao i novaca iz Zagreba, državni novci bili. Kažem ja. Radi lepote nisam došao. Meni ne treba da. Ničije. Radili sam na groblju. Neka svaki pitaju. 25 godina, privatno. Neka pitaju za mene. Drugo, sad su nas isterali. Kako se moje ponašanje. Ja sam tako, što sam kod našla. Čije grob znam, ja donela ponašanje. I kaput i naočare i sve. Teško biti siromoj pošti, teško. A sad ne mogu. Moj dragi. Tuži sam bez prava, pošteno, negdje bilo dobro, negdje kako se može. Treba da nas živiti na danas skupoći, dragi moji. Nije, dobro je sad. Treba živiti. Sad je dobro, koliko je skupoća, toliko dobiješ. Budi pametan. Još kako je, kako se prolazi. Koliko je skupoća, toliko se dobije na skupoći. Dobro sam još i do... Da, si. Još dobro, kako sam prolazi. Ja sad imam i cipela i sve. Kako sam prolazi. Prolazio sam tako da... Sad sam pre imala, nisam nije... Izvinite, košulja na sebi imala. Ne pismen je, još nisam pismen, evo. Ja moje ne krijem moje. Ja... Kako sam ja prošao, ja ne znam. Od malena? Ja ne mogu biti pametan kako sam ja prolazio. Po službi tuđoj, jer se to svače. Ja sam čestito radila. Jer ja sam i služila u Sloveniji, pa su me prevarili. Pa nisu me prevarili, istinu su radili. To je bio student, ja sam bila mlada. Metili nas. U jednu sobu spavati. A ja bila mlada. Ja nisam nikoga. Mene nije niko učio ništa. I da me učio, ja bi opet... Ja bi se i opet prevarila. To bi istinu pravila, ne bi prevarila. A dobro je sad. I spala je dobro.